Ne, rekao si u globalu. E, Maja, ne stavljaj mi usta... Izvini, ja znam što ti je ustima. Stavljamo. E, Maja, toliko si prosta. I staješ mi na žulj, i skačeš mi po ganglijama danima. Jer ti imaš ganglije? Jedina ovde. Jer imaš ganglije? Ja bih te zamolio. Ja ne znam što su ganglije, ja nisam intelektualna. Pa nisi, to si dobro rekao. Ne znam što su ganglije. Veliki brate, daj otvorite mu jakni, ukažite mi šta su ganglije. Jer su to mošnice. Molim te, veliki brate. Da li Boban ima mošnice ili ima jajnike? Otvori, veliki brate, bujakliju da čujem šta su ganglije. Uf, Maja, ovo je stvarno bilo toliko nisko da si prevazišla samu sebi. Ma, ajde, ne zajebavim. Sad ja treba da slušam pesme koje su dobre. Ovo ti je sapun za ruke. Tamo ti je pasta i vodica za ispiranje usta. Pa ne treba... To možda bučkaš ceo dan. To treba tebi. Mene u usta nemoj da stavljaš više. Bre, pa onaj ko stavi tebe u usta, taj je verovatno otišao na levu stranu. E, tebe niko nije stavio u usta, pa si zato tako besna. Ja, Maja, lepo ti kaže, Dragutin, prevazišla ti samu sebe više. Ajde, dosta više. Jer ako ne slušaš te pesme... Ne slušaš. I nikad ih neće slušati. Ovo ti nije ni Tor, ni Dvor, ni Farma. Nigde ih neće slušati, šta god da daje, drži predavanja mami svojoj i pali odavde. E. Ajde. Ajde, pali sa ganglijama. Nemoj da te opali bez ganglija. A-a. A-a. Pa sa čim... Si, ono... Evo ih! Ona nas stavlja. E, to. To nam treba. Osobu neugasivu u gluposti poput tebe nisam sreo. Čovek koji pusti i priča ovakve stvari je nešto nezavisno. Kako da ne odgovoriš nekom ko misli da je rekao nešto pametno? Sad ja treba da se edukujem, da slušam glupu muziku. Bitno da mi intelektualna gromada poput Maje Nikolić, ono, deca da trebaju da idu na YouTube, da slušaju Baju, Vendi i te stvari. To je glupost, to nije istina. Pa niko to ne kaže da sluša. Pa i da slušam, šta? Ja slušam, šta? Evo, šta? Niko da... Ljubavaran je sam, vidim ti... Dobro, pazi, Baju može, jer Baja ima par dobrih pesama. Ajde šta, ajde baci kosku, ajde im koliko može. Bačna? Uki, kad te vidim, meni je proleće. A to? Evo, deca, znači ja, među nogama i nogama. Pusti me, bre, alo. I time što hoćeš da me na taj način poniziš, ti sebe ponižava ženu jer je ti imaš. Ma, čoveče, pusti me. E, samo logiku. Alo, dosadan si, rekla sam ti šta imam. Šta mi se obraćaš? Jesi rekao ti se ne obraćam? Ne, obraćaj mi se i pali. Pali. Na metar od mene. Pali. Pali, mali. I obuci gaće da ti se ne vidi vagina. Maja, da li možeš da budeš toliko glupa da mene ponižavaš time što mi kažeš da imam vaginu koju imaš ti? Pa da, pali. Moja vagina je drugačija, ti moju vaginu nisi vidio. Ma ne želim ni da je vidim. Ali da li razumeš šta ti pričam? Dobro, aj pali. Pa ne, mislim... Pali. Ono, oprosti joj Bože, mislim. Baš tako. Pa da. Ti je čovjek rekao, ne dire mi... Šta da? Kako glupača je. Mnogo vrijeme pametna žena. Pametna je. Mnogo pametna žena. Nije samo ono što mi kažemo uvreda. Izraz lica i gestikulacija je također uvreda. Pa naravno. Pa, to je. Znači ja sad pričam o tome. Ti si prva stavila njemu do znanja da to što on priča je lupeta i da je pa re, bez veze. I da je... Pa izvini ima. A on se tebi nije ni obraćao. Jeste, i nije, obraćao se nama, ušao u našu komunikaciju. Obraćao se meni koji sam mu postavio pitanje. To je cijela suština. Kapiraš? Pa čekaj, ako je suština, ja sam rekla da to nije istina, da te njegov... A čekaj, zašto mu ne dozvoliš da završi, pa mu reci nije istina, ja se s time ne slažem. Znači, on je meni nešto objašnjavao, a ti si odmah, bez, ne čekajući da on završi svoju misao i niz misli, možda, možda je mene to interesovalo, Micu. Interesuje me da vidim šta je on htio da kaže. Znači, ima respekt, ako neš prema njemu respekt, ima respekt prema meni koji sam postavio to pitanje. Dobro. Možda sam imao određeni razlog zašto mu postavljam to pitanje.